Igor Knežević i Ines Enjić nam dolaze. Igor iz Žablja, Ines iz Štutgarta. Igor u timu kod Snežane. Moje si nebo, Adil, prva pesma. Grešne mi ruke, to dobro znam. A ti bez reči me uvek primiš, o zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem. I ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. U svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna. U mome srcu tvoje druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te. O svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna. U mome srcu tvoje jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Hvala, jedan glas Ane Bekute za Igora. Idemo dalje, Ines Enjić dolazi nam iz Štutgarta. Stani dušu da te isprati, Milda Šaulić, prva pesma. Ovde, pored mene se sad nalaze tata i mama, Ines. Dolazite iz Štutgarta. Tako je. Lepo, kuža na autobanu, jeste. Kad smo dolazili nije bilo. Suru ispraća, ljubav sprema se na put. Za njom i na što ideš, sreće ti, nije valjda da si ljut, mili Bože, zar je sve, zar je bilo u zalu, stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te ja, zar je podvih da te zagranim, žena sam te ostala. Ako srca imaš ti, na pragu umriću ti ja. Bar mi zadnju želju ispuni, ja sam to zaslužila. Dobro, vežbala, radila, dogovarala si nešto sa Milijem. Pa jesu, radili su. Imali ste neki kontakt, jesu, to? Bili smo. Ona više voli narodno nego zabavno. Ne? Ko je to? Da. Na tato. Na mamu i na tatu. Oba. Stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te ja, zadnji put bih da te zagranim, žena sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umriću ti ja. Hvala, dobro, čuli smo Ines u njene prve pesmi. Idemo ponovo, Igor Knežević. Sve mi tvoje nedostaje, Džani, druga pesma. Džani, Džani. Ja Džani, ja? Ja Džani, ja Džani, ja? Dobro. No, Džani. Čekaj, ti si mu rođeni brat? Ne. Ne. Moja majka i njegov oca su rođeni brat. Aha, znači takvi ste rođeci. Voli on ovo, a? Voli, to je njegov. Jel munja ono, jel? Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Sanjao sam to i molio nebo da me ne budi iz sna.
Sad odlazim po prozore tvoje, da ugledam te samo na tren, da ogrejem dušu, da oteram tugu, tako sam i ostavljen. Nisam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je vir, što me vuče na dno. Sve mi tvoje nedostaje, od kad se bez tebe budim. Sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje. Četiri glasa. Vrati mi se milo moje. Bravo, dobro, hvala, čuli smo Igora u drugoj pesmi, idemo ponovo do Stuttgarta. Luda za tobom, Lepa Brena, druga pesma, peva nam Ine Senjić, mlada devojka, 17 godine, Stuttgart, ima 18 sada? Ne, sljedeću sedmicu. Aaa, eto vidite kako to vreme ide ko nevreme. A inače smo prčaci. Je tako? Tako je. Svaka čast. A ona rođena tamo ili? Ne, u Vinkovci. A u Vinkovci. Dola se divi dani u tišini, a ti te teriš negde u dalini. Ko se na sve zahvada i daleka, baš ti mi preka potreba. Viš dugo slušam neke prazne priče, i sve mi laži baš na tebe liče. Ruku na srce, razloga je malo, da bi se sobom ostalo. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što mi smo tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Dobro, veselo. Traži svoje rješenje, samo da je ne zbuni to što nema trenutno glasova. Neki put ih to zbuni, misli da nema potroška, onda dobije. Da, osvijek, da. U ovoj sobi previše je mraka, hoću da dešim malini senjaka. Jer tebe volim čak i kad se svetim, pa želim da te doletim. Luda za tobom, što se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi sveta, što mi su tebe i na kraj sveta. Luda za doba, šta se to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za doba, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. E, da vidimo šest glasova. Šesticu, bravo, šest, čestitam Marku, pobedi 2, 6, 2. Igor Knežević iz Žablja, Snežin predstavnik u duelu sa maksimalnih šest, odlazi u treći krug. Dakle, rekoh ja, bit će još sjajnih kandidata u toku ove večeri, evo, obistinilo se. Što se Ines tiče, Ines Senjić, koja dolazi iz Stuttgarta, iz Nemačke, u prvom krugu imala je nedovoljan broj glasova, pa će evo Saša objasniti situaciju. Verovatno ste odlučili naknadnim glasanjem da je ubacite i evo večeras tri glasa, što je bolji rezultat nego u prvom krugu. Tako je, to je tačno. Igore, šestica, a? Šestica. Posle 12 godina pojavljivanja. Dobro, lepo. Tako je, tako je. Dobro, ajde, hvala, čujemo. Kolege. Šta će da kaže hvala Violeta? Igor je meni večeras bio jako dobar. Pogotovo mi se dopala prva pesma. Nisam te do sada ni registrovala ni primetila. Sad si mi baš onako skrenuo pažnju. I bravo, meni je to bilo super. Dobro, hvala. Nisam kao neki koji daju glas, a onda nađu 100 razloga da ne valja. Ja, znači, ne bi ti bilo... Da, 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 ne, nije tačno, pa kad nešto ne valja, ne valja. Ali ti si večeras stvarno bio dobar i treba da budemo iskreni, da tako ono je, Viki, ko je dobar i da pohvalimo. Je. Imamo takih članova žirija, znamo ko su. Imamo ih jedno 5-6. Imamo, naravno. E, a što se tiče Ines, draga Ines, haljina ti je divna, ti jako lepo izgledaš, ali pevanje nije baš bilo dobro. Moram stvarno da budem iskrena, pogotovo druga pesma. Baš.
Dobro, da čujem Cecu koja te je spasla i dala je treći glas da ne ispadneš. Pa ja sam devojci baš dala treći glas da je spasem, da ode bar u Baraž, da se potrudi u Baražu, ima pravo na borbu. Sama ćeš sebe da čuješ, neću ništa da ti kažem. Lepa si, zgodna si, to znaš već. Što se kandidata broj 1 tiče, prva pesma. Kad imamo sljedeće? Hvala vam puno. Lepo pevaš, sve čestitke. To je to. Bila sam u dva dana. Đole. Kandidat broj 1, prostora za rast imaš još. Ima sutra snimanje. Jednu malu sugestiju bih ti dao, bolje ćeš izgledati, veruj mi. Skini još par kilograma do sljedećeg kruga. Molim te, veruj mi, pomoći će ti, nisi svestan koliko. Kandidatkinja broj 2, prvo molim te da se ispraviš. Ispravi ramena. Ma nešto mi... Ne ume. Nešto radiš nepravilno, nešto ne radiš kako treba. Radiš ti ovaj posao, jel pevaš? Mislim da bi više trebalo da obratiš pažnju na to kako zaista treba da se zvuči u ovakvom jednom takmičenju, kakvi krajevi zaista treba da budu. Ima štofa, ali ti si ni tamo ni vamo. Mislim da te loše ozvučenje i mnogo rada u lokalima koji nisu baš ono okej sa tim stvarima kvare. Kvare ti sliku u uvu, to je to. Maro. Igore, dobar si bio večeras. Stvarno dobar, i Sneža i ti uboli ste to kako treba. Malo sam se čak i bojala da li će ti biti visoka ova prva pesma, ali zakucao si to gore. Super, snažno, lepo, sve u redu. Ines, ovde piše 17 godina. Mislim da ne treba da odustuješ za tebe. Sasvim sigurno u budućnosti ima. Ovo večeras nije bilo dobro. Pevaj, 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 pa se vrati. Dobro. Ajde, Boske, pevaj. A ovi sa juga Bačke, stvarno dobro pjevaju, moram priznati. I ovaj momak je neverovatno napredovao od prošlog kruga. To izgleda da je Sneža tu uticala. Pa, mentor. Izvini, Boske, moram samo nešto da dodam. Kad smo prošli prvi krug, razmišljao sam, Bože, šta ćemo mi u ovoj sezoni, međutim, kako je krenuo drugi krug i kako ste... kako su krenuli mentori da rade, ovo je sad sasvim druga priča. Sad imamo pevača, brate, hvala, ko hoćeš. Hvala, Sale. Ne, generalno kažem, ali to je stvarno. Hvala, hvala. Evo, ovo je samo jedan primer. Evo, od svega. Očekujemo povišicu. Rejs. Neka plati. Kaži glasnije. Ceca ima jednu... Ceca je nešto rekla jako pametno. Šta je rekla? Da platiš. Ne, rekla je nešto drugo. Da povešeš malo. A povišicu? Pa kupili smo ti, Ceco, sada štikle od 16 cm, takve nemaš. Ajoj. Ko mi bre kupio? Mi smo ti kupili kao produkcija od 16 cm, tako da ćeš dobiti povišicu. A kada ću dobiti te štikle? Pa, za Đurđevdan. Za Đurđevdan. Nastavimo, Bosanac, izvoli. Ne, kad su pare u pitanju, samo preskačeš temu. Dobro, Bosanac, izvoli. Nastavi, Bosanac, po ovu temu, molim te. Čekovi. Tebi je, Ceco, zabranjeno da pričaš i javno, i drži se toga. I tebi, Popoviću. Daj ti 16 cm da ga tresne po tintari. Da ozbiljamo malo stvar. Ipak moraš shvatiti da to ima ljudi koji željno očekuju šta ću ja reći. Prema tome, bio si odličan. Bio si odličan, naročito u Džanivoj pjesmi. Tu si sve. I nadam se da si original slušao. I to me raduje. To me raduje. Što se tiče devojke, očito da ti pevaš negde ili ne pevaš? Pevam. Počela je. E, lepo, nemoj da pevaš nazad, nego malo vuci matricu napred. Ali da ja ne bi puno tebi objašnjavao, jer će Mili nešto naučiti, dobra si bila, za malo da dobiješ još jedan glas, ali dobra je bila. Dobro. Hvala i tebi. Čuje se rad kod oboje, s tim što za tebe, Ines, predlažem još 50% više rada. Dobro. Snežo? Čestitam, Igore. Hvala ti što si uvažio sve i što si zaista vežbao. Sve što je, na čemu smo radili, shvatio si ozbiljno. Neka nam je Bog u pomoći za nadalje. Dobro, Mili. Hvala i vama puno. Pa, znate šta, ja moram da kažem da sam ja nekako ponosan na Ines, radi toga što ona... Ima sve adute, ima izgled, ima taj glas koji prolazi kroz matricu. Jednostavno, to su neke stvari koje su retke i koje jednostavno si rođen sa njima. I to je ono što je bitno. Ali sam isto tako znao...
Je li to meni upućeno nešto? Ne, Bosanac je nešto odvalio, nema veze s tobom. Bilo, ja bilo je tebi upućeno, dobro. Lično. Nije Bosanac nešto. Da te počasti. Ali imali smo i na probi, i u prvom krugu smo imali jedan problem, a to je da ti od te svoje nesigurnosti imaš 17 godina i jednostavno, čak i ovo što je Đorđe rekao, ti pogrbljeno izađeš na binu, a gledaj, ja da tako izgledam, znači, naš hodo bi ne pravo, nego paro bi nebo, ono, nosem, koliko bi bio ponosan sam na sebe. Ali imala si taj jedan problem sa toniranjem. To nije problem koji se lako rješava. Prvo moraš da budeš sigurna u svoj glas, u svoju interpretaciju i onda da ti budeš sigurna kad gađaš tonove da su to ti tonovi. To nisi ovdje pokazala, sve je to bilo malo ispod, malo iznad, ali nikad nije bilo ono pravo što treba. Dobro, ali zato u baražu ćeš pokazati ja bi, da budeš ja bih možda. Volio da Saša ti, da je to što mislim da su kandidati kao ti budućnost ovog randa, znači ti kad počneš da toniraš i kad se oslobodiš na bini, to će da izgleda fantastično. I volio bi da ti da šansu, a ako ne, vidimo se sljedeće godine. Dao sam mi šansu da ide u Barašu. Pa dobro, ako u Barašu se pokaže bolje, možda ima i šansu i dalje. Naravno. Da dobije iskustvo i da nam se vraća sve bolje i bolje. Mislim da imamo fantastičan potencijal. Bravo. Ines, sve su ti lepo rekli. Iskoristi sad tu svoju priliku. A ti svakako uživaj u ovoj večeri. Evo, došle su nam konačno i te šestice. Hajmo zajedno da proverimo koliko će još biti sjajnih izvođača večeras, tačnije onih najspremnijih, jer znamo koliko je rad veoma bitan da pokažete maksimum od svog znanja.